спустися. Robert je dobio, ovi su izgubili. Thank you.
uopće teško bilo majster. Tu ima četiri ekipe. Nema Virovitice, Kula i Đerđe koji su došli i Kovačević. Šta, uopšte ne dobro? Pa do tri, oni igraju sedam. Oni igraju šest. Da, oni igraju šest. Ne, sedma ekipa, nije nimala ni ona bez izgleda. I Đerđe Kule su dobro. I nije da je nešto baš da bi on bio treći. Po meni ne. Biće to... Biće gadno. Biće gadno. Oni, ako uspiju, biće gadno. Ali teško. Teško, da, biće teško, teško. Teško je jako. Vinja, ti si ovo odigrao, vele majstvo.